E celu godinu ovako? Cela godina. Sa proleća kad se krene usled visoke vode, posle toga se prati kak se voda povlači sa vrškama i cele godine se uglavnom boravi na terenu. Tu se živi, tu se radi, lovi, jedino što se odlazi kući po namirnice i odvozi ulov i ponovo sa novim danom sve iz početka. Gde me svežije ribe i bolje priče nego ovdje na licu mjesta? Pa živa riba, kotlić i spremna vatra, ne znam da li ima bolje i brže da možda bude. Pa dobro, da pomognem da prebacimo ribu. Možemo. Na obalu, pa da tamo zapodanemo onu priču zbog koje smo i došli. Hoćemo je odmah u kotlić. Pa kakav je običaj? Pa ja odmah, kak se seče, tako se u kotlić i stavlja. Hajmo onda, da ne kvarimo običaje. Dobro da je velika. Velika da je velika. Bolja neg mali šaran. Pa tako kažu majstri. Tako ide. Metećemo malo i, opa, i šarana. A Đorđević, smemo onako na ti da budemo, ja? Slobodno, zašto koji, da ne? Koji deo najviše voliš? Pa ja obično stavljam glavu, rep i nešto od sredine se uvijek ostavim malo za isprši. A kad cipaš sebi, šta? Ja glavu. Stavi onda još jednu za mene. Ima dve, tri ćemo staviti, tako da... To je neka tradicija više kod nas, možda glava da se prva konzumira u paprikaš. Ovo neko na isproseca, a ponećemo ovo, pa ćemo ikru poslat staviti, jedino da ja nož ne zaboravim moj. Ponećemo to. Da ponesem ja kotlić? Može. To je odgovoran zadatak. Da odamo na taj našim gledalcima kako se priprema vatra za dobar riblji paprikaš. Dobar. Vrhunski. Za vrhunski paprikaš. Za vrhunski. Treba suva vrba bez kore. Belo drvo. Belo drvo. Kaže, kad treba dobar paprikaš, mora se nađe belo drvo. Kako naći belo drvo? Kad nema kore i kad je posle visokih voda naplava ostalo u obali kojeg je sunce dobro ugrejalo, onda se lagano i pali i daje dobru žestinu i puca. Najbolji paprikaš je kad upadne onaj ugarak od žeravice u kotlić, da dade malo arome. Je li dovoljno ova gajba drveta da napravimo paprikaš? Pa jest. Što sitnije iscepkano, s tim bolje, zato što brže i ravnomernije odaje žestinu vatra i može se regulisati taj tempo vatre koji treba da bude zadovoljavajući uvijek da održava. E sad ovako, po ovoj uvodnoj priči pretpostavljam drugi gledalci da znate otprilike gdje se nalazimo, jer ovo se radi samo na ovom potezu na Dunavu. Inače, ovo je zaštićeno područje Gornje Podunavlje na kojem ima 10 ribara koji se bave tom delatnošću, ima 2 u stalnom radnom odnosu. Pod nadležnosti je Vojvodina šuma, pardon, u stvar, on su staratelji tog zaštićenog područja, na kojem se jednim delom dobrim bavi sportskim ribolovom, to se vidi i ovdje, odmah može se snimiti, ljudi pecaju, a ima i privredni ribari. Nisam nešto zaljubljenik, da kažem da ja volim da čačkam oko vatri, oko kuvanja. Moj pokojni otac je opet uživo u tom. A šta je on radio? Čime se on bavio? Pa naša je kuća bila na samoj obali Dunava u Borov selu. Tako da kad pogledaš i kažeš suncu dobro jutro, Dunav ti je pred licem, na vratima, pred očima. Pa je ušao nekad u kuću? Pa nije, zato što je selo inače jako visoko nadmorske visine. Kod nas je breg visok bio negdje 7-8 metara i sad je, hvala Bogu. Tako da je najzaštićeniji od poplava i od toga, ali kao dete sećam se visoke vode kad je bila poplava, onda ima, mi zovemo to skela, i jedna turska reč Bajir, selo je na Bajiru, i ima jedan veliki bagrem koji pružao žilu nos taj Bajir, pa debljine i ove vrbe, za tu žilu se nekad vezal čamci. To je taj najvišlji vodostaj koji je bio, a otac je isto volio vatat ribu, a više od svega kuvati i jesti. Tako da ja sam zavolio to vatanje ribe i to mi je ostalo, a praviti čamce i tako. Uopšte sve vezano za vodu.
Volim vodu. Aj malo mi ispričaš reku, kad pričaš o reci, da mi ispričaš o ovom potezu ovde. Pa ovaj potez meni je kao dečkiću ostao u sećanju. Kad sam završavao... Jesi bio voliki kao naš drugar? Molim? Jesi bio voliki ili... Pa i manji kod nas u selu još bio je neki deda Pera Gajić, onda je bile zakupi se vršli, on je bio ribar, imao je svoju brigadu. Jedan deo tog plavnog terena pašnjačkog zakupljivala je zadruga, mesna zajednica u stvari, a jedan deo je uvek zakupljivo on. I tu su bili ti stariji ljudi koji su išli u nadnicu, na tal se tad radilo, za ribu, klopu, vina, ovoga onoga, a bilo je tu i oni koji su išli za druženje. I uvek sam volao to kad oni se vraćaju iz tog ribarenja, jer onda se puno drugačije radilo i se sa tim velikim alatima, pa su se vukle one pletene korpe od crvene vrbe. I tad se sakupljalo bukvalno sve. I žaba, i puževi, rakovi, i ribe. I kad se to iznosilo, pa je postao taj jedan laptaški čamac, veliki ponton. I tamo pristajali su i seljačka kola koja su bila, imala stranice, da kažem, pune, mogla je voda da se vozi u njima i riba. I onda je se to tovarilo u ta kola i ta riba je nalevala se voda unutra i ta riba transportovana dalje za pijace kao barka, kao današnji bazeni, da kažemo, za ribu, jedino što nisi imala kisika. I seljačkom zapregom je išlo se po selma, vikalo ribe, ribe. Tako da je to sve na mene ostalo nekog uticaja. Da me povuče, da ja odem na reku, u stvari ne da me povuče, ja sam kao mali krao zavese, firangle, naše babe se rekle, u prednjoj sobi sa prozora, ukradem zavesu i ja i drugari namo tamo na ruku i vukli po tim depresijama, barama, di zaostajalo ribe, usled visokih voda i vatal ribu i tako. E onda kad smo postali dečkići, prva kampovanja, prva druženja, to je sve bilo vezano za tu reku i tako da je se tu uvek vatalo ribe da se skuva. Bile spudarne, kod nas isto ima dosta vinograda i išlo je se čuvat vinograde. Peku se palačinka, a šta ćemo jesti? Korpu dole u Savulju, uvati se ribe ili, što kažu danas na tanjiraču, važno je da ima puno masti, da ona pliva, da ona ne zagori. Kako je? To sam se setio da probam. Da nije ljuta, slučajno nije. Dobra je. I tako da je to mene sve vezalo nekim dobrim delom za reku. E onda sam počeo da bavim se malo i profesionalno. Spremanje štuke pod mundurom, što kaže se, mora da bude plosna tražanja i da ide u samu kičmu da se ona ne bi okretala tokom pečenja. Znači, kad je štuka sad nameštena na ražanj, stavit ćemo je kraj vatre lagano i kad bude gotova, onda ona sama nama će da kaže. Ovo može se naći jedino u ovim gornjim delovima Dunava, dole to ređe, već i bilo i pre, a pogotovo jer je ovo jedno od staništa štuke, a sad je inače i sezona štuke. I kažete ovako na terenu kad nema tanjir, šerpa, kašika, viljuška, tekuća voda? Nema hotelske usluge, onda se radi koliko se može da se napravi i da bude i ukusno i fino i kvalitetno. Onda se na ražanj stavi štuka, pogotovo bez čišćenja. Može šarar, može deverika, može, ali se čisti, zato što krljušt ne odvaja od kože kao što je štuka. A to ćete vidjeti ovaj, kako se priprema. Smuđi može da se radi isto kao štuka. Da, smuđi. Radi tvrdoće mesa i kože. Znači, ribe koje ima je, da sitna kažem, krljušt. Sitna krljušt, bandari, te ribe koje imaju sitnu krljušt duboko usađenu, one mogu da se rade ovako, pod mundu. A ovo kaže, kad ovako da radi, to je salveta, je? Koža odvoji od mesa, onda je to, znači da se unutra dista i to, kad se otvori, ostane kao salveta. Pa imat ćete priliku da vidite i to. I evo neki dan ovde uhvaćen je bas, pa srpski grgeč koji nije, da kažemo, riba tekućih voda.
više kanalska i mirnijih stajaćih voda. Tako da od tih primjeraka bude jegulje, bude, ali to je riba koja dolazi i odlazi, migrira kroz ova područja. Jedan ribar pre par godina uhvatio je gore sima. Inače, za ovo područje je totalno retka i nepoznata riba. Preko 50, ne znam tačno, 50 i nešto kilograma je bio težak. Kako izgleda ta riba? Slična je moruni, slična je kečig i to je sve iz porodice te iste, da kažem, morune. Jel tu ima više vrsta, ima sim, ima tok, ima pastruga, jesetra, čičkava jesetra. Altos ribe, da kažemo, zaboravljene u ovom gornjem Podunavlju, uopšte u gornjem tog Dunava od kako je zagrađen Đerdap. Paprika smo pobedili, momački smo mi to izvestali, e sad da vidimo još ovu štuku na mondiru, kako će to da ispadne na kraju, šta još treba da uradiš s njom? E sad će ona još malo biti gotova i čim bude gotova, onda ćemo je skinuti opakliju. To nije po meni ni pržena riba, to je u stvar kuvana u svom saftu, kojoj ćemo mi samo eto dopridati još taj luk sečen na krugove, usoljen prethodno, i kad je budemo raskoli, to ćemo staviti u nju. Ima se jednog čiču koji jako voli paprikaše. Sad je on u penziji. Sad je bliže kod mene, molim te. On je u penziji, a odrasto je u šumi. I volio bi ga spomenuti, čeka, Danilo Mucić je bio u kamarištu, u lovištu Saveznog izvršnog veća Vojvodine i često je znao kad skuva paprikaš da ga uzme na dlan sa vatre i stavi na stol. Kako se to izvodi? To sam viđao po čardama. I puno puta me je upućivo slobodno, Derane, nemoj se bojati, slobodno stav, međutim nisam toliko rizikovao nikad. Jel gotovo? Gotova. Znači, bio je najvažniji ovaj ražanj što je pljosnat, da se, i da se ona namesti uz kičmeni stub, da se ne bi okretala, jer ako se počne okretati, onda od posla nema ništa. Pričamo o štuki na mundiru. Počne i raspadati. Sad ćemo je ovako malo čisto, evo i sokovi cure, tako, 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 i krenemo nožem od repa. Lagano uz kičmu. Evo ga. To je taj deo posla. Sad će ona snaša da se odvoji u celosti. Evo ga. Jesi dešnjak? Jesam. Evo ga, izlaze creva, izlazi kostur. I rep. I rep. Luka. Dok je još topla riba, to se stavlja. I da je... Može i papirke malo ako... Ponovo zaklopimo ovako. Jel mora novinski papir? Večernje novosti. Znači mora novinski papir i onda čekaj. Malo je ovaj ovlažio, još ću jedan. Samo malo da užari to odane. Evo ovako ćemo i to malo. Znači novinom da izgori? Ne valja što je plamen. Ali malo je žara. Neće. E sad vidimo dve kombinacije, dva raka i jedna štuka na mundiru. Rakovi kao... Šta sam rekao? Salvet. Salveta. Izvolite, služite se. Evo. To se na Dunavu, pošto smo na terenu, nema viljuški. Znači ovako. Zaboravili smo i kod kuće i onda se to radi prstima, britvom, nožem, priručnim sredstvima koja se nađu na terenu. Evo je.
vidi kako. Ajte za mnom, nećete se pokajati. Stvari, ja pričam tamo sa muškarcima sve vreme. Aj, pomožite mi samo malo da stavim ovde. Izvolite. Aj, sedemo nas dvoje malo. Izvolite. Čekaj. Ja pričam s ovim indijancima ovde, u stvari vi ste gazda ovde, tako? Tako, nekako. Glavni ribar. Ovo je glavni ribar, da je gledacija. Šefra. Kristina? Jeste. Pa kako to? Pa tako. Žena pa ribar. Nužda zakon menja. Je tako? Tako je. Pa ste menjali zakon? Pa malo. Ko je gazda u kući? Pa opet muška glava, ali vodi se kao da sam ja. Je tako? Ribarite i vi? Da. Sa njim zajedno. Sve radimo zajedno. Dobro plivate? Plivam, dobro. Postavljate mreže? Postavljam mreže, vrške, idemo plivarcom, bolonjdom. Sve radimo. Kuvate? Kuvam, pečem. Sve. I ovde ste i vi celu godinu? Celu godinu smo na vodi, da. Da vam fali ovde struje, vam fali televizor, vam fali radio? Ne fali nam. Pošto ima puno posla, ceo dan, do mraka i noću, tako ne fali. A što slušate kad je ovde ovako tišina? Pa tišinu. Ptice, glasove, zvukove. Je li ima nešto lepše? Nema. Ja mislim da nema. Morate doći da vidite kako je to. A koji ste vi najveći uhvatili? Pa, tako. 40-50 kila soma. Više komada, ne jednog, ali onako. Ja, svašta pitam. Kad krene, to je normalno. Pa desilo se nekad da bude po dva u vrški, pa da ne mogu da dignem, onda polako izvadim jednog, zavežem, pa drugog i tako. Umete na kraj da izađete sa somovima? Sa svime, otprilike. Samo kad se uvate. Pa kako se hvatio? To lepo, u vrške, u mreže, kad dođe vreme. Sad recimo ide štuka, et, jutro se bila jedna 6 kila i manji. A šta kaže ovi pecoroši ovde, kad im kažete šta, gde oni mlate ceo dan, kad im kažete šta ste vi uhvatili? Kažem da mate na pogrešnom mestu, a oni mi ne veruju. I onda kad probaju vide da je to to. Pa uglavnom vataju ovde i pecaroši. Recimo, mi ne vatamo smuđa, sada oni ga vataju, recimo, u panjevima, pecaju i tako. Kad šta, ali stvarno ima. Kako je bilo ovih godina, sad ima, popravilo se. Dosta. Nek se popravi do godine. Ja mislim da će biti više, pošto je bilo mlađi puno, bila je dobra godina. I sad čak ima mlađi, što je interesantno za ovo doba godine, da ima nove mlađi. A koju vi ribu najviše volite? Pa veliku ribu kad se uvati u mreži. Ali inače, pečenu ribu, da, zavisi za... crven perku najbolje volim pečenu. Ili srcka te sitno? Da li za jest ili za... Na reš, na reš, a u paprikašu volim glavu, od soma, šarana i tako krupne ribe. Mislim, može proći bilo ko ja, ali uglavnom glava. Ako može da se bira. Ako može da se bira, onda je glava u pitanju.